zanimljivo! O, kamera! Ćao svima! Ej, pazi malo! Zdravo, jeste me čekali. Ja sam tu. Pa dobro, a vreme je za izazov. Dobrodošli! Ovo je moja kućica i snova. Andy, šta to radiš? Tako ti treba. Okej. Ej, Britney! A vidiš šta imam? To je boja u spreju. Sad ću da ofarbam svoju kuću. O da, ova boja je prelepa. A sad ću uzeti crnu farbu. Tako je, odlično mi ide. Moja kuća će sigurno biti bolja nego Britnina. O, ispalo ekstra. Jesi videla? Šta? O, kako teško! Umorila sam se, ali imam dobru ideju. Sad ću da uradim nešto veoma zanimljivo. Dakle, napunit ću ovu kantu slatkišima. A sad mi treba malo vatre. I stopit ću svu ovu žvaku. O da, to je super! Završila sam. Ovo je preteško, ali izdržat ću. Hajde, još malo. Da, preliću svoju kuću roze žvakom. Pogledaj kako je super ispalo. Što? Upsa. Andy, izvini, žao mi je. Šta? Jel tako? Smiri se, Andy, a bolje pogledaj kakvu kućicu imam. Baš je slatka, jel da? Da, jeste. I krov neukusna. Imam još jednu ideju. Sad ću ukrasiti svoj krov. Stavit ću plišane igračke na njega. O, divno. Nije loše. Ali ja imam bolju ideju. Dođi ovamo. Hajde da se igramo. Što? Kako si smeo? Andy! Vrati mi moju igračku! Naučit ću te je pameti! Ma beži bre! Ideja! Ja ću napraviti nešto cool! Moj krov će biti baš neobičan! Stavit ću ove kapice na njega! O da! Moja kuća izgleda baš brutalno! A evo još jedne! Da! I nju ću zalepiti! Cool! Šta još da smislim? Imam autić! Baš je lep, jel da? Pogledajte kako brz! Ideja! Mogu ukrasiti prozor autićima! Zalepit ću ih uz pomoć žvake! Wow, to je prelepo! Pogledaj! Ti nisi normalan? Sad ću ti ja pokazati kako treba ukrašavati kuću. Evo moje dostave. Da, dođite ovamo. Ojoj, moja glava. Došla sam sebi. Da vidimo šta mi je stiglo. O da, kako lepe roza trake. Okačit ću ih na krov, tako je. Wow, to je mnogo lepo. Oduševljena sam, ali to još nije sve. Pored kuće ću staviti lep roze tepih. O da, sad imam mekano dvorište. To je odvratno. Šta? Kako je teška ova klupa. Konačno. Čekajte, treba mi još ovo drvo u obliku srca. Stavit ću ga ovde. O da, lepota. Čekajte, ovo definitivno mora da se slika. Kako sam lepa. Skloni se odavde. Stani. Ovo je zatvorena teritorija. Ne smeš da uđeš. Pa dobro, nisam ni htjela. Imam još jednu ideju. Treba će mi ova disko kugla i motorna testera. Sad
ću iseći sve kuglice na pola i ukrasiti moju teritoriju. Wow, divno! A sad je vreme za crtanje. Uzet ću četkicu i paletu. Odlično! Počinjem da crtam. Šta? Točno! Imam ekstra ideju. Evo mog roštilja. Treba mi pomoć. Hej, dođite ovamo. Hajde, požurite. Hvala puno. Možete da idete. Hej, zašto gazdite po mom dvorištu? Odlično, to je baš ono što mi treba. Sad ću od ovih flaša da napravim nešto zanimljivo. Morat ću malo da poradim rukama. Aha, pažljivo. Jastuk i to je to. Napravio sam predivnu stolicu. Baš je udobna. A sada hajde da spremimo ručak. Ispržit ću malo mesa. Odlično, to će biti jako ukusno. Aha, uzet ću šibicu i zapaliti je. Da, uspeo sam. Dakle, ubacujem. A gdje je vatra? Ajoj, preterao sam. To je bilo jako smešno. Smislio sam dobar plan. Britney, hvataj! Šta? O ne! Pa ti si mi uništio sliku, Andy! Pazi se, Andy, sad ću te ja prebiti. Došao ti je kraj. Pobegao sam od nje. Odlično. Treba obrisati lice. Tako bolje. Unutra je baš prazno. Točno. Hajde da napravimo pod. Gledajte, imam ovakve slagalice. Da, tako mnogo bolje. A sad ću dodati žute šare na zid i pričvrstiti dve police. Da, one su također žute. Odlično, jedna i druga, super. A sad mi trebaju moje omiljene igračke. Stavit ću ih na police i dodat ću malo cvijeća. Baš mi se sviđa, super. Točno, gledajte ovo. Sad ćete vidjeti najbolju lampu. Super, ja sam genije. A sad ću uzeti dva konusa. Stavit ću ih ovdje. Da. A sada kanta. I odozgo žuta daska. Ispao je odličan sto. Ali dalje nešto nedostaje. Ideja. Treba napraviti zanimljive slike. Da, one će ukrasiti naše zidove. Biće veoma zabavno. Aga. Još ruke. I to je to. Završio sam. A sada treba to kačiti na zid. Aha. Izgleda super. I još jednu sliku. Šta? Mislim da će moje slike ovdje izgledati bolje. Tako je? Šta? Jel tako? Meni uopšte nisu potrebne tvoje slike. Sve ih treba baciti. Samo smete ovdje. Da. Ovako je bolje. Tako ti treba. O da, ja sam tako lepa. Prava lepotica. Joli, tako mi je dosadno unutra. A vreme je da se sve sredi ovdje. Prvo ću staviti lep travnjak, a zatim dodati jastuke u obliku cveća. Super! A sad mi trebaju ovakve police. Na njima će biti moje torbice i druge stvarčice. Preslatko! Ali to još nije sve.
Okačit ću roze zavese, lepota i mašnica. Šta još da dodam? Tačno, imam dobru ideju. O, da, tu mogu staviti moje lepe lutke. Evo ih. O, tako je slatka. A dakle, sad ću poređati sve svoje lutke. Svaka će imati svoje mesto. Cool. Ovo je mašta svake devojčice. A sad ću uraditi još nešto. Treba mi ova kutija, a zatim ova. I eto, napravila sam lep stočić. A na njega ću staviti ovaj akvarijum. Samo što unutra neće biti ribice, već slatke roze bombone. O, super! Ali ni to nije sve. Stvorit ću lepu sliku od lizalica. Da, eto je. Baš je lepa. Okačit ću je ovde. A, kako sam talentovana. Moja kuća je prelepa. Halo, druže, dođi kod mene! Ćao, prijatelju! Znaš šta? Trebna mi je dobra muzika u kući. Možeš li da mi pomogneš? O da, tako mnogo bolje! Hajde, navali! Šta se dešava tamo? Andy! Smetaš mi? Šta to radite? Jel tako? A dobro, sad ću ja vam napraviti žurku. O, ona baš dobro svira! Hajde, dođi kod nas, Britney! Sa zadovoljstvom. Hajde da ludujemo. O, da. Čekajte. Momci, hajde da zapalimo selfie. Rok! Da, mi smo odličan bend. O, da!